Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan oštro je kritikovao američki veto na rezoluciju Ujedinjenih nacija kojom se poziva na prekid vatre u pojasu Gaze i rekao da je potrebno reformisati Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. 13 zemalja glasalo je za rezoluciju Saveta bezbednosti u petak, pri čemu je Velika Britanija bila uzdržana, a Sjedinjene Američke Države stavile veto na tekst kojim se poziva na trenutni humanitarni prekid vatre u Gazi, uprkos pritiscima generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, koji je osudio kolektivno kažnjavanje palestinskog naroda. Nažalost, prekid vatre je odbijen, samo je Amerika glasala protiv. Da li je to pravda, upitao je Erdogan na skupu za ljudska prava u Istanbulu. Erdogan je optužio i Vašington i Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija da su stali na stranu Izraela uprkos pogoršanju humanitarnih uslova u Gazi. Pravedan svet je moguć, ali ne sa Amerikom, optužio je turski predsjednik. Čovečanstvo ne može da napreduje sa ovakvom vrstom Ujedinjenih nacija, sa ovakvim Savetom bezbednosti, rekao je on. Savet bezbednosti mora biti reformisan, dodao je Erdogan. Turski ministar spoljnih poslova Hakan Fidan rekao je u intervjuu emitovanom posle sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija da je Amerika ostala sama u svom stavu. Naši prijatelji su ponovo rekli da je Amerika sada sama, posebno posle današnjeg glasanja u Ujedinjenim nacijama, rekao je Fidan.